Poštovani gledaoci, dobar dan i srdačan pozdrav sa naplatne stanice u Vrčinu. Kao što možete da pretpostavite, Satova ekipa kreće na prvu ovogodišnju letnju patrolu. Putujemo odavde, praktično iz Beograda, idemo preko Makedonije, stići ćemo do Grčke i putujemo na Sitoniju, dakle na srednji prst čuvenog Halkidikija. Preći ćemo nešto više od 700 km i pokazat ću vam šta vas sve čeka usput, kakvo je stanje puta, gde možete da odmorite, naravno gde su te neke posebno opasne deonice. Danas je ovde oprobana ekipa, godinama gledate patrole i ovi ljudi zapravo godinama prave te patrole i pišu i snimaju i sve ostalo. Pavle Veljković, šef produkcije, on zna sve kilometraže, zna unapred, čak i pre nego što nešto desi šta će da bude. Stanko Kovačević, naš vozač sa kojim idemo svuda kroz čitav svet, bez njega se ne ide, ne ide u patrolu, ne ide u dugačko putovanje. Đuro Milić, naš snimatelj, ne mogu da kažem prvi, zato što ima veliku kameru, u svakom slučaju ima veću kameru nego naš drugi snimatelj, Nenad Hrnčić, evo nešto možemo da vidimo. I tu je Ivan Petković, naš fotograf, koji, osim što slika one sve stvari za reviju, a on je već bio ovim istim putem, prošao je pre dve nedelje, tako da revija donosi sve detalje, on će se pridružiti nama danas da zabeleži kako izgleda naša ekipa na ovom putovanju i da vam donese još neke dodatne kadrove. U svakom slučaju, ovde, iz Vrčina, krećemo, resetujemo kilometražu na nulu kao i uvek, kao i na svakoj patroli. Ono što treba da zapamtite jeste da svaki auto malo drugačiji računa kilometražu, malo drugačiji broj, pa ono što vam budemo pokazali tokom emisije je vrlo dobra orijentacija za vas, ali ne možda 100% precizan podatak. Zbog toga uvodimo još jednu dodatnu novinu. Krećemo sa mobilnim uređajem, skinuli smo u telefon Google mape i pratit ćemo kako na Google mapama izgledaju putove koje nam prolazimo i šta ove mape kažu, jer mnogi koriste ovo kao najjeftiniju navigaciju, pa ćemo pokušati da uporadimo pogotovo na onim mestima gde se nešto gradi i pravi, gde su nove deonice, da li to na ovim mapama postoji i kako se one ponašaju usput. U svakom slučaju, kao što rekao, krećemo odavde s naplatne stanice u Vrčinu, putujemo do Sitonije, odnosno do Neos Marmarasa, ali i nekih drugih mesta okolo na Sitoniji, tako da će danas moći da uživate sa nama na ovom putovanju. I ja sam siguran da ćete se dobro provesti. Odmah na početku podsjećamo da je duž čitavog autoputa aktivan sistem za merenje prosečne brzine, ali i da je promenjen zakon, pa je sada opšte ograničenje umesto 120 podignuto na 130 km na čas. Dok se ne promene znakovi, 120 važi tamo gde stoji tabla, ali smo i saznali da oni koji budu imali prosečnu brzinu od 130 km na čas neće biti kažnjavani za to. Inače, do Niša se nećemo zadržavati nigde usput, na ovoj deonici je sve isto kao i ranijih godina, put je u odličnom stanju, dakle sve je kako treba da bude, pa ćemo onda malo detaljnije pričati od naplatne stanice u Nišu. Kao što smo već rekli, put jeste dobar, ali nemojte žuriti, a posebno nemojte stalno voziti preticajnom trakom. Jedino mesto gde je kolovoz nešto lošiji jeste kod isključenja za ražanj. Tu budite malo oprezniji. Na 166. km pravimo kraću pauzu. Ovde ćemo sipati gorivo. I evo, završili smo našu pauzu. Ako razmišljate o kvalitetu goriva, kao što smo i prošle godine potvrdili u našim testovima, aditivirano, ono takozvano bolje gorivo u Srbiji je istog ili veoma sličnog kvaliteta kao u komšijskim zemljama. Čak smo potvrdili da je nekim slučajima bolje. Evo, mi krećemo. Čekaj, vidi presvetač ovdje stanje. Staćemo sad oko njih. Dobar dan. Dobar dan, poštovanje. Otkud vi na autoputu na kome se meri prosečna brzina? Šta radi presretač? Za sve one koji prave pauze usput, pa misle da mogu tako da izbjegnu zakon. Dakle, nema jurcanja pa pauze, ali dobro, uglavnom svi poštuju. Dakle, od ovde smo se dovezli, uglavnom svi voze 120, 130, ili imate uopšte posle? Velika većina da, ali još uvek ima. Ko više poštuje, strani ili domaći? Ajde to da razjasnim. Domaći više poštuju. Dakle, stranci su ti koji uglavnom jurite. Tako je.
I glavno pitanje za vozače koji računaju da mogu malo da se opusti, ili ima neka barem tolerancija? Što se tiče brzina, tolerancija je nulta. Dakle, prosečna brzina bi mogla da se neko podnese kad se vozi 130-140, a vi ćete zaustaviti neko ko vozi 130. Tako. Ništa, nadam se da nećete imati posla, mi vozimo polako, nas ne morate da jurite. Srećan rad. I vama isto tako dobro, prijatno viđenje. Prijatno. Naredna 32 km vozimo bez posebnih problema. Stižemo i do naplatne rampe Niš, plaćamo putarinu 800 dinara i na kratko se zaustavljamo. Kao što vidite, iza mene je zaustavljen automobil koji je prekoračio brzinu, ima strane registarske tablice, jer više stranaca izgleda ne zna da se meri prosečna brzina. To znači da bi putevi Srbije morali da se postaraju da na onim portalima iznad puta češće bude napisano da je u toku meranje prosečne brzine. Dakle, bilo bi dobro da su turisti obavešteni, jer naši vozači znaju, stranci uglavnom, kao što vidite, ne znaju. Ali ono što moramo da vas podsjetimo jeste da sistem za meranje prosečne brzine radi tako što na ulasku na autoput imate kameru na naplatnoj rampi i isto tako na izlasku. One naprave fotografiju automobila, beleže tablice i upoređuju vreme kada ste ušli, kada ste izašli, a časovnice svim naplatnim rampama su usklađene, to garantuje Direkcija za mere dragocene metale, tako da se prosečna brzina izračuna lako. Ono što je takođe važno da znate jeste da bez obzira ko je vozio, prijava stiže vlasniku automobila ili se ovako zaustavlja na licu mesta i onda je na vlasniku da kaže ko je zapravo prekoračio brzinu ako on nije. I takođe ono što treba da znate, kada stiže prijava, bitno je gde je otkriven saobraćajni prekršaj, a ne gde se stvarno desio, i to sudije vrlo lepo prihvataju, tako da teško da možete da se izvučete od ovoga. Najbolje da poštujete ograničenje i vozite razumno, kao što smo već objasnili. 3 km nakon rampe koridor se račva. Oni koji idu u Grčku preko Bugarske, ovde će se isključiti prema Pirotu i Sofiji. A mi nastavljamo pravo i pratimo putokaz za Skoplje i Tesaloniki, odnosno Solun. Na 221. kilometru je naplatna rampa Doljevac, gde putarinu plaćamo 210 dinara. 9 kilometara od Doljevca u daljini vidimo neke radove. Na ovom mestu signalizacija nas usmerava u levu traku autoputa i sve do isključenja za Leskovac vozimo dvosmerno, tačnije puna 4 kilometra. Kako kažu putari, ovde popravljaju most Jablanica, a radovi bi trebalo da traju do 5. jula. Dakle, ovde nemojte žuriti. A na ovom mestu se nekada završavao autoput. Sada je ovo savremena saobraćajnica, ali samo do isključenja za mesto Grdelica. Tu se autoput završava. Prelazimo novi nadvožnjak i nastavljamo preko mosta koji je u katastrofalnom stanju. I dok uživamo u pogledu na novi autoput kojim jedva čekamo da prvi put prođemo, moramo da vas upozorimo da mnogi kada siđu posle duže vožnje autoputem zaborave da su na magistrali, da je ovde dvosmerni saobraćaj i ne poštuju ograničenje od 80 km na čas. Naprosto i dalje su u tom raspoloženju da žure negde, ne zaboravite, idete na godišnji odmor, nemate potrebe nigde da žurite ni po koju cenu. Na 271. kilometru stižemo do još jednog odmorišta. Predejane, naše klasično mesto gde pravimo odmor. Ovo je taman 270-280 km posle ovoga, još samo granica pa Makedonija. Tako je, mnogi ljudi ovde predahnu, ima veliki parking koji je zgodno. Ali, kao i uvek, sve je veliko, široko, lepo. I šta, da odmorimo malo ovde? Nakon kraćeg odmora nastavljamo prema Vranju. Sa desne strane vidimo radove na novom autoputu. Zaustavit ćemo se na trenutak. Dakle, kada bude završen autoput kroz Grdeličku klisuru, ići će se ovuda i onda će se zapravo na ovoj petlji isključivati i za motel Predejan i za samo mesto Predejan. Ali kao što vidite, ovamo u daljini, jednoga gore bager koji stoji na Kosini, tamo je zapravo ovaj zid koji je blokirao tu zemlju da se ne obruši, on je popustio, mada ima još tu dosta rada, vidi se on dole mašine kako završavaju, dakle, nije tako blizu kraja. Na 274. kilometru magistrala je praktično izmeštena u levo zbog izgradnje autoputa. Ovde je pogotovo nezgodno ako budete putovali noću, pogledajte kako izgleda ovaj prelazak sa izmeštenog dela, ponovo nazad na stari. Dakle, nije baš dobro obeleženo, dakle, uopšte ne izgleda lepo.
ovde, evo, za trenutak ćemo samo da zastanemo da kamera može da zabeleži. Pogledajte kako izgleda. Nema ni ograde, nema ništa. Dakle, danju je još u redu, ali noću nisam siguran da će da vam se dopadne, pogotovo ako ste umorni, ako ste dugo putovali, ovo je baš rizično. U nastavku postoji ograda, ali kao da je nema. Zarđala, iskrivljena, prava katastrofa. Na ovom mestu budite jako, jako oprezni, a putarima preporučujemo da ovo što pre reše. A evo i nekoga od putara. Zaustavljamo se i proveravamo. Da li ćemo ovog leta moći da se provozamo barem jednim delom deonice, kao što se najavljivalo? Nama deluje da je skoro gotovo, tu i tamo nešto se još radi. To je naš cilj i mi ulažemo maksimalne napore u tom smjeru da završimo cjelokupan ovaj dio autoputa, a ukoliko ne uspijemo to i zamisli da bar pustimo saobraćaj na izmjenično, što pun profil, što lijevi, što desni kolovoz. Dakle, postoji šansa. Koliko od celog ovog ovde dela autoputa jeste, odnosno koliko nije završeno? Šta je stvarno ostalo da se uradi? Pošto mi nisu mogli sa magistrale baš da vidimo sve. Ovaj dio autoputa je ukupne dužine 26,3 km, 6 deonica imamo. Tunel Predejane koji je dugačak 1 km je u građevinskom smislu završen. Deonica broj 5 na čijem početku se nalazimo je takođe, radovi se privode kraju. Nakon tunela Manajle koji je u nastavku je deonica broj 6 koja će takođe prva nakon deonice 5 biti završena. Dakle, ukupno gledano od 26 km koliko već ovako ima asfalt, koliko je pri kraju samo? Pod asfaltom je nekih 20 km autoputa. I skoro gotovo. Tako je, negdje urađen jedan, negdje dva sloja, negdje su urađena sva tri sloja kolovozne konstrukcije, ali... Šta je sa onim odronima? Videli smo tamo kod petlje Predejane, radi se ono što je zid otpao. Tako je, pa to je, kako da vam kažem, borba sa prirodom i gradiličku klisuru s pravom zovu jednim od najtežih gradilišta u ovom dijelu Evrope. Baš zbog takvih stvari Koridori Srbije su u saradnji sa Svjetskom bankom angažovali međunarodnog eksperta iz ove oblasti koji će nam dodatno pomoći da osiguramo stabilnost svih osina u Grdiličkoj klisuri i time omogućimo bezbjedno odvijanje saobraćaja na budućem autoputu. Želimo vam puno sreće u tome i želimo da se što pre provozamo ovde i time ćete potpuno promeniti našu patrolu, moramo sve iz početka da snimimo. Jedno pitanje samo za kraj, u čijoj nadležnosti je odluka da se ograda koja je pored magistrale ostavi onako nakrivljena i sva iskidana, koga da jurimo za to? Ne treba nikoga da jurite, mi ih jurimo. Već je upozoren izvođač radova i on je obećao da će u najkraćem mogućem roku, a Koridori Srbije će naravno stručni nadzor to da kontrolišu, da će u najskorijem roku popraviti i zamijeniti oštećenu lastiču. I tražiti im da bolje obeleže ono spajanje, izmeštene deonice stare tu noću. Slažem se. Ko zna šta će da bude. Slažem se. Ništa. Hvala vam puno, srećan rad. Sve najbolje, srećan. Prijatno, doviđenje. Prijatno. U nastavku puta prolazimo pored još jednog odmorišta, Motel Džep. Ne zadržavamo se i nastavljamo dalje. 3,5 km kasnije prelazimo most preko Južne Morave i ulazimo u tunel Manajle. Iako je osvetljen, dosta je slabo obeležen. Slična je situacija i sa sledećim tunelom Kržince, koji je samo 3 km dalje. Na 288. km je isključenje za Vladičin Han. Nakon toga ponovo se zaustavljamo. Ovo je mesto na koje godinama upozoravamo kao posebno kritično, jer se ovde račvaju putevi. Stari put za Vranje ide desno, a novi put koji vodi prema autoputu ide levo. Iako signalizacija u osnovi postoji, piše ovde Skoplje levo i dole na raskrsnici ima jednog znak, piše Solun levo. Mnogi vozači, pogotovo uveče, prave grešku ovde, čak smo malo pre videli jednog koji je krenuo levo pa je shvatio da je pogrešio, onda se u sred raskrsnice vratio unazad jer nema gore gde da se okrene i praktično u sred raskrsnice se stvara gužva i stvara se potencijal rizik od lančanog sudara. Dakle, na ovo mesto koje je 292 km od Beograda, odnosno 21 otprilike km od motela Predejane, posebno obratite pažnju. A naročito obratite pažnju ako putujete noću, jer kao što vidite, barijere između traka su potpuno zapuštene, prljave, iskrivljene i praktično su ruglo, a ne signalizacija i pomoć vozačima. Dakle, putare bi trebalo da posle toliko godina
shvate da je ovo mesto kritično samo zbog njih, samo zbog toga što nije obeleženo 100% kako treba. Jednostavno, nešto jeste, ali većina nije. Srećna okolnost jeste ako se vodite navigacijama, proverili smo ovdje na Google mapama u telefonu, ovo mesto postoji, dakle račvanje je obeleženo, tako da ako vas vodi navigacija ne bi trebalo pogrešiti. I nastavit ćete isto kao što mi sad idemo, levo prema Skoplju, odnosno prema Grčkoj. Nakon 400 metara izlazimo na autoput. Tu je i jedna benzinska stanica, a mi sada mnogo opuštenije i brže možemo da vozimo. Za trenutak se zaustavljamo na prvom parkingu i proveravamo kako izgleda. I dalje nema klupa i hladovine, a kao što vidite, smeća ima na sve strane. Onima koji održavaju ovo mesto, ovo svakako ne ide na čast. Na 312. kilometru je isključenje za Vranje, a to je ujedno i mesto gde svi oni koji žele da idu na alternativni granični prelaz kod manastira Prohor Pčinjski mogu da se isključe. Na 325. kilometru opet se završava autoput i vraćamo se na magistralu. Ovde levo je zapravo nastavak ona čuvana deonica Srpska kuća Levosoje, koja je kasnila sa izgradnjom, pa su domaći putari to preuzeli. Kao što vidite, deluje da je skoro gotova, ali još uvek nije. Dakle, ni ovog leta se izgleda nećemo voziti tuda. Nadamo se da će se nešto promeniti. U svakom slučaju, narednih 8 km otprilike vozimo opet magistralom. Prolazimo skretanje za Bujanovačku banju i ovde možete da se isključite prema prelazu Prohor Pčinjski. Mi nastavljamo pravo. Nakon isključenja za Bujanovac i Gnjilane je ova devijacija zbog radova na novom autoputu, a samo 2,5 km kasnije još jedna. Tu je i poslednja benzinska stanica u Srbiji nakon koje ponovo izlazimo na autoput. Na 347. kilometru stižemo do naplatne rampe Preševo. Dobar dan. Evo, 80 dinara. Hvala. Nakon isključenja za Preševo, pitamo se da li još uvek postoji baza Automoto Saveza. Evo, Automoto Savez postoji, ali za njega isključenje praktično ne postoji. Prelazimo ovde punu liniju i skrećemo ovako da vidimo da li radi Automoto Savez uopšte. A kad smo već stali kod Automoto Saveza, da vam pokažemo nešto za one koji slepo veruju navigacijama. Pogledajte, ovde postoji autoput ucrtan, dve su trake i postoji nacrtana benzinska pumpa na ovom mestu. Na Google mapama toga nema, kao što ga nema ni u realnosti. Evo, pogledajte, nema benzinske pumpe. Ona je bila ovde nekada davno, pre nego što je izgrađen autoput, to je bila Jugopetrolova pumpa, ovde malo niže. Sada je nema, ali kao što vidite, mape nisu sasvim precizne. Dakle, nemojte slepo verovati navigaciji. Ovde saznajemo da pružuju pomoć 24 časa, ali ako ste zaboravili zelenu kartu, morate da je uzmete u njihovoj ispostavi na graničnom prelazu. Nakon nepuna 4 km stižemo i na granicu. Dobar dan. Dakle, da podsjetimo, za prelaz za granice potrebni su vam pasoš, naravno saobraćajna dozvola. Ako vozite tuđi automobil ili automobil na leasing, morate da imate onaj žuti karton izvađen na Automoto Savezu, odnosno ovlašćenje za vožnju u inostranstvu. A za prelazak sledeće granice, dakle makedonski, potrebna je i zelena karta. Kao što ste čuli, Automoto Savezu možete da izvadite ovde na granici, ali košta onda skuplje ako niste osigurani kao Automoto Saveza. Ako jeste, naravno, plaćate normalno. Dakle, to je otprilike sve vrlo jednostavno. Hvala lepo. A evo nas i na makedonskom graničnom prelazu. Pošto smo završili celu proceduru, sada je došao red da pitamo glavno pitanje. Sa nama je Saša Nunev, komandir policijske stanice ovde na graničnom prelazu Tabanovce. Dobar dan. Dobar dan. Da li potvrde o produženju važnosti registarske tablice i saobraćajne dozvole koje izdaje MUP Srbije važe ovde kod vas i da li ih vi prihvatate tako da naši turisti mogu da pređu u Makedoniju? Potvrde koje izdaje Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srbije o produžavanju roka važnosti saobraćajnih dozvola. Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Makedonije prihvata i uz zelenu kartu i saobraćajnu dozvolu. Dakle, ako turisti imaju sva dokumenta, saobraćajna dozvola, zeleni karton i ova potvrda na srpskom i na engleskom, mogu bez problema da pređu i da se bez problema voze kroz Makedoniju. To sigurno. Čuli ste, znači u Makedoniji ćete biti bezbrižni s ovom potvrdom, e sad ćemo vidjeti kako stvari stoje u Grčkoj, pošto putujemo dalje. Hvala vam na ovom odgovoru. Hvala vam. Doviđenja. Srećan put. Hvala. Lepo reportažu. Na ulasku u Makedoniju kolovoz nije oštećen, ali je neravan. Inače, makedonski propisi se ne razlikuju mnogo od naših. Danju je obavezna upotreba svetala,
Deca moraju da imaju specijalna sedišta, a ko vozi automobil sa pogonom na TNG mora imati i važeći atest. Ukoliko vas policija zaustavi zbog nekog prekršaja, kaznu nećete moći da platite na licu mesta. U tom slučaju, policajac će vam dati uplatnicu i zadržati dokumenta, a vi ćete morati otići do najbližeg mesta i platiti kaznu, pa se tek onda vraćate po dokumenta. To može biti izuzetno neprijatno vikendom ili noću kada pošta ili banke ne rade, zato nemojte žuriti i poštujte propise. Zaustavljamo se na prvoj pumpi i proveravamo cene goriva. Jeftinije nego u Srbiji i to za 20 do 30 dinara, zavisi šta sipate. Ono što treba da napomenemo jeste da se ovde u Makedoniji svakih 14 dana cena menja. Ponedeljak na utorak noć dolazi do promene cene. Do sada je to bilo uglavnom poskupljenje, vidjet ćemo šta će biti dalje. Ali čak i sa tim, ovde je gorivo drastično jeftinije, tako da se više isplati sačekati i sipati ovde i onda tek nastaviti put dalje, kao što i mi nastavljamo dalje. Nažalost, na ovoj pumpi nemaju tečni naftni gas, ali zato 6 km dalje još jedna pumpa na kojoj imaju sve vrste goriva. I evo, 14 km od graničnog prelaza stižemo na novu naplatnu rampu. Kao što vidite, mnogo je i veća i lepša nego one stare, tako da garantuje daleko veći protok. Piše na tabli da je putarina 1,5 evra ako plaćate u evrima, a u denarima je 60 denara, što je realno samo 1 evro, tako da se više isplati imati denare. Da dodamo još i to da putarinu možete platiti i kovanicama, ali je najmanji poen 50 euro centi. Putarinu možete platiti karticom, što takođe nije loša ideja. Odmah posle nove nailazimo na staru rampu, ovde samo prođite bez zaustavljanja. U nastavku je prilično dobar put i tako je sve do istočenja za glavni grad Makedonije, odakle počinju neravnine, pa ne bi bilo loše da malo smanjite brzinu. Kod Katlan banje trake autoputa se razdvajaju, pa sa leve strane više ne vidite traku koja vodi iz suprotnog smera. Lepa vest je da su makedonski putari konačno postavili ove portale, tako da više nema zabune da li je ovo jednosmeran ili dvosmeran put. Prolazimo i kroz tunel Solištek, a na 415. kilometru stižemo i do druge naplatne rampe. Kao što vidite, u toku su radovi na proširenju, tako da će se u sezoni ovde definitivno brže prolaziti. Cena je 80 denara ili 1,5 euro. Odmah nakon rampe isključujemo se sa autoputa i svraćamo do jezera Mladost i motela Romantik. Vreme je za kraću pauzu. Traćemo ovde iz dva razloga. S jedne strane, zato što je ovo više manje polovina puta gde god da ste u Grčku krenuli, odnosno malo čak i preko polovine. A s druge razlog je to što smo čuli da je kompletan motel renoviran. Dakle, sve, i recepcija, i sobe, i restoran, apsolutno sve je potpuno novo. Kao što vidite, za mene parking je kompletno pun. Dakle, očigledno je da se to gostima sviđa. Evo i mi svraćamo da vidimo da li je Romantik zapravo ono što očekujemo ili je možda čak i bolji. Prvo što smo primetili jeste da terasa deluje prostranije. Naravno, tu je i bazen, dva dečija igrališta, kao i bar koji se nalazi u samo jezero. Sobe su dobile novi dizajn, a svaku patila su renovirana. Pritom, i recepcija je mnogo modernija. Ovde se pre svega hvale kvalitetnom hranom, pa nije ni čudo što je se veliki broj srpskih turista odluči da upravo ovde prenoći. Jedino što ostaje kao zamerka jeste dosta uzak prilazni put, ali ako je za utehu, dugačak je svega 1 km. Nastavljamo naše putovanje prema Neos Marmarasu. Ponovo izlazimo na autoput, iako ne deluje tako, jer su trake još uvek razdvojene. Prolazimo dva tunela i isključenje za Veles, a na 426. km trake autoputa ponovo se spajaju. Ovde smo primetili da su putari sredili srednju traku, ali to ne traje dugo. Ponovo se vozimo neravnim autoputem. Stižemo i do poslednje naplatne rampe i putarinu plaćamo 60 denara ili opet 1,5 euro. 26 km posle naplatne rampe dolazimo do prvih radova. Signalizacija nas usmerava u levu traku autoputa, a ona je očigledno rezervisana samo za vozila iz našeg pravca, mada to nigde nije jasno obeleženo. Kolovoz je u jako lošem stanju, pa budite veoma oprezni. I evo, posle ove devijacije još jednom se zaustavljamo da bi vas upozorili. Dakle, ovde ovih 2,5 km koliko je autoput premešten na levu stranu je u
katastrofalnom stanju. Dakle, ako vozite 40 na sat, auto će skakati gore-dole. Ono što se za mene vidi jesu radovi koji se polako privode kraju. Dakle, još tih 2,5 km autoputa je ostalo da se praktično izgradi iz početka. Ne znamo kad će biti gotovo. Čuli smo nešto tokom naše boravka u Makedoniji da bi to moglo da bude već negde oko 1. jula, mada ne deluje da će biti tako, to ćemo tek vidimo. U svakom slučaju, kada se to završi, cijela ova deonica izgledat će ovako, kao što vidite ovde, ravna kao avionska pista. A mi nastavljamo dalje da vidimo dokle je put ovako dobar. Inače, putari rekonstruišu i levu traku autoputa, pa svi koji se vraćaju iz Grčke, jedan deo moraju da voze običnom magistralom. Kako to izgleda, pokazat ćemo u jednoj od naših narednih emisija. Na 482. kilometru prolazimo isključenje za Demir Kapiju. I evo samo kilometar i pol od isključenja za Demir Kapiju, zaustavljamo se da vam pokažemo šta je to ove godine zaista potpuno novo u Makedoniji. Evo ovde pored mene je stara magistrala, dakle oni koji bi sada poštovali znak i sišli za Demir Kapiju, isključili se tu, oni bi nastavili starim putem. Prošle godine mi smo praktično završavali naše putovanje autoputem ovde, silazili i vozili dalje, dalje idu na dva velika tunela i magistrala. Sada ne isključujete se nigde, dakle, putoka za Demir Kapiju je samo jedno isključenje koje prolazite pravo i nastavljate zapravo novim autoputem, to je taj pravac. Dakle, nema nikakvih kombinacija uključenja i isključenja, naprosto vozite samo pravo, nema nikakve zabune. I produžavate ovde, idete praktično kompletno novom deonicom koja, nadam se da će biti dovoljno lepa i dovoljno dugačka, idemo da vidimo kako to izgleda. Novi autoput zaista izgleda fantastično. Probijen je i novi tunel koji je urađen po svim svetskim standardima i izuzetno je dobro obeležen. Nakon njega prelazimo veliki vijadukt koji smo ranijih godina gledali sa stare magistrale i još jedan dugačak tunel. A ona tanka bela crta u daljini gde vidite upravo kamion prolazi, dakle to je stara magistrala koju smo se vozili do prošle godine dvosmerno i vrlo sporo. Sada, kao što vidite, autoput potpuno novi, izgleda potpuno fenomenalno. Međutim, ako pratite navigaciju, proverili smo ovde na Google mapama, zahvaljujući tome što imamo 1 GB interneta u roamingu, zahvaljujući VIP-u, pogledajte. Ovo je stara magistrala, a ovde novi autoput. Ako budete pratili navigaciju, lako se može desiti ili da siđete za Demir Kapiju, pa se vozite magistralom, ili da budete potpuno zbunjeni. Dakle, navigacija ovde neće pomoći, jer ovaj autoput ne postoji ni na jednoj mapi. Ipak, novom autoputu moramo nešto da zamerimo. Naime, zaustavna traka je izuzetno uska, jedva je široka za jedan putnički automobil, čak i nešto manje od toga. A na prava velika odmorišta, koja su dovoljna da se lepo čovjek zaustavi, još uvek nismo naišli. Na novoj deonici, koja je inače dugačka 28 km, postoje i dva manja parkinga. Istina, bez nekih konkretnih sadržaja, a planiran je i jedan prostor za izgradnju buduće benzinske stanice. Evo, posle 510 km, novi autoput se ponovo spaja sa starom trasom. Dakle, ponovo smo se i u navigaciji, a i u realnosti vratili na put koji poznajemo. Dakle, i dalje idemo autoputem, još malo je ostalo do granice, ali sada smo ponovo na onom putu koji smo i do sada poznavali. 3 km nakon isključenja za Đevđeliju stižemo i do poslednje benzinske stanice u Makedoniji. Ovo je otprilike 171. km od ulaska u Makedoniju, tako da ako ste tamo osipali gorivo, sad je vreme da polako sve popunite rezerve i da se spremite za putovanje kroz Grčku, jer ovde je gorivo drastično jeftinije nego u Grčkoj, ali i nego u Srbiji. Recimo, TNG ovde košta otprilike 60-61 dinar kad se preračuna u dinare. Recimo, dizel je 127-8 dinara, benzin je 144-145 kad se to preračuna. Dakle, u odnosu na naše cene, zaista velika ušteda, u odnosu na Grčke takođe, tako da slobodno možemo da kažemo da ovo je najjeftinije mesto gde možete da se snabdete gorivom i to svakako preporučujemo. Ono što ovde takođe imate jeste jedan mini market, imate dobar restoran, prostor za kampere iza sa česmom i zaista veliki, veliki parking. Ovde se zapravo i mi pripremamo za gužvu koja nas čeka na graničnom prelazu i u jeku sezone oni koji će ovde doći sigurno će čekati više časova, tako da je ovo dobro mesto da se napravi pauza, što i mi činimo. Dakle, snabdevamo se gorivom, jeftinije nego na ostatku puta i idemo dalje.
Makedonski prelaz Bogorodica brzo prelazimo jer sada nema gužve. Slično je i na grčkoj strani, na Evzoniju, ali vodite računa u jeku sezone jer su ovde kolone zaista svakodnevne. Prešli smo granični prelaz Evzoniju, evo ga ovde iza, bez ikakvih problema. Dakle, pasoš dokumenta za automobil, tu je sve standardno. Nažalost, pravi odgovor po pitanju potvrda o produženju registarske tablice saobraćajne dozvole nismo dobili. Kao što ste već čuli u toku emisije, u Makedoniju može normalno da suđe i oni kažu da priznaju ove potvrde. Ovde imamo oprečne informacije. Sa jedne strane, policija je potvrdila da oni ne glede dokumenta za automobile i da ova potvrda nije nikakav problem, da može da se prođe. S druge strane, kada smo ih malo detaljnije pitali o tome, onda su rekli pa mi nismo obavešteni baš o toj potvrdi. Opet, kada smo pitali naše ministarstvo inostranih poslova, imamo ovdje jedan dopis koji smo dobili, kaže da je ambasada Republike Srbije u Atini obavestila grčke kolege da potvrda važi i da do sada nije bilo problema. Dakle, zvanično potvrda važi i nema problema. Nezvanično, ljudi koji su ovdje na graničnom prelazu zapravo i ne znaju tačno o čemu se radi. Dakle, to nije baš neki naročito dobar odgovor. A usput zovemo iz početka naše ministarstvo unutrašnjih poslova, koje je zapravo i celu ovu stvar na neki način zakuvalo, da vidimo sa njima o čemu se radi, da li su oni u kontaktu sa grčkim kolegama i da li će turisti imati problema. Za sada nemamo od njih odgovor, ali nam je obećano da će nas pozvati u toku dana. Tako da mi odavde putujemo dalje, čekamo taj odgovor i nadamo se da ćemo do kraja emisije uspjeti da vam pružimo preciznu informaciju. Dok čekamo na odgovor u vezi potvrda od našeg MUP-a, saznali smo da ako ne želite da nosite ovaj papir, možete bez zamene registarske tablice da dobijete privremenu saobraćajnu dozvolu koja važi 2 godine i koju treba platiti 1314 dinara. To znači da oni koji ne žele da nose potvrdu, a neće da zamene tablice pre vremena, imaju još jednu mogućnost. I na samom ulazu u Grčku, evo na otprilike 2 km od granice, iznenađenje. Nova naplatna rampa, godinama je tu staj objekat koji nije bio završen, evo sada radi. Dakle, prilazimo, ovdje trenutno nema gužve, ali ne znači da neće biti. U svakom slučaju deluje da je rampa dovoljno velika, tako da putarina mora da se plati. I putarina je 1,80. Evo. Can you also pay with the credit card next time? No, only the cash. Ok, thank you. Kao što ste čuli, dakle, samo se gotovina prihvata, tako da morate imati spremno sitne evre. Čim uđete u Grčku, ne zaboravite da časovnik treba da se pomeri za 1 sat plus, pogotovo ako putujete negde trajektom, pa da ne zakasnete na polazak broda. U nastavku vozimo autoputem koji nije baš zavidnog kvaliteta. Grci su počeli da ga naplaćuju, a zapravo nisu ništa poboljšali. Za trenutak se zaustavljamo ovde na autoputu da vam pokažemo znak koji govori o opštim ograničenjima brzine u Grčkoj. Međutim, moramo da skrenemo pažnju, na tom znaku postoji jedna mala greška. Kako smo obavešteni dopisom iz ambasade Grčke u Beogradu, opšte ograničenje na autoputu je 130, a ne 120. Dakle, ako znak postoji, onda ćete poštovati znak, a ako znaka nema, možete da vozite 130 km na čas. Međutim, mnogo važniji deo tog dopisa kaže da je kaznena politika ovde značajno pooštrena. Ako, recimo, prekoračite brzinu za više od 30 km na čas, u naselju ili van naselja, platit ćete 350 evra kaznu, ali ćemo oduzeti vozačku dozvolu. A ono što je još veći problem jeste da pojedini prekršaj koje srpski vozači ne smatraju tako drastičnim, kao što je vožnja bez pojasa, kao što je telefoniranje ili kao što je vožnja dece van dečijeg sedišta, sada se ovde kažnjavaju još drastičnije. Dakle, plaćate novčano, ali vam oduzimaju i saobraćajnu i vozačku dozvolu na 60 dana. Kako će se to primenjivati prema turistima, još ne znamo, vidjet ćemo, ali smo upozoreni i iz grčke ambasade, ali i iz našeg ministarstva saobraćajne infrastrukture da je kaznena politika izuzetno pooštrena i da ove godine moramo biti posebno oprezni. Inače, u Grčkoj ne morate da vozite sa upaljenim svetlima, ali zato svako vozilo mora da ima protivpožarni aparat. Na ovom delu autoputa brzina je ograničena na 110 km na čas, a i ne čudi, obzirom koliko je put neravan. Tako vozimo sve do 545 km kada počinje široka magistrala.
Kilometar i po kasnije je i prva pumpa u Grčkoj. Svraćamo i proveravamo cene. Kao što vidite, ovdje je gorivo daleko skuplje nego u Makedoniji. Nažalost, ni ova magistrala nije u boljem stanju, pa vam savjetujemo da ne žurite. Stižemo do prvog istočenja za Solun i Halkidiki. Na ovom mestu naša navigacija, odnosno Google mape, pokazuje da se treba isključiti desno, odnosno to pokazuje i znak, tako. Samo što nećemo ići tude. Nećemo ići tude, iako je to 16 km kraće, to je put koji vodi kroz industrijsku zonu. Tamo ima mnogo više semafora, mnogo je veća gužva, čak i van sezone može da bude velika gužva. Iako ime benzinski pumpi, to nije bitno jer smo savjetovali ljude da sipe gore u Makedoniji gde je bitno jeftinije. Tako je, tako je. Mi ćemo sada zapravo nastaviti pravo, još 12 km. Tamo ćemo imati još jedno isključenje gdje ćemo nastaviti prema Solunu, to je mnogo jednostavnije. Dobro, dakle, čuli ste, ne skrećemo ovdje, nego nastavljamo 16 km dužim putem, ali očigledno jednostavnijim i bez gužve. I dalje vozimo prilično neravnu magistralu. Na 59. km od granice stižemo na ključnu raskrsnicu. Ovdje desno idu svi oni koji idu za Olimsku regiju ili odlaze prema Krfu i uopšte zapadnoj obali Grčke. Pravo idemo mi, kao i svi oni koji žele da letuju na Halkidiki ili da produže za Tasos. Dakle, 59, evo sad već 60. km, mi nastavljamo pravo. Čim pređete nadvožnjak, čeka vas nezgodno uključenje na autoput, jer se uključujete u levu, odnosno brzu traku. Na 598. km pratimo putoka za Halkidiki i tu se u stvari uključujemo na obilaznicu oko Solune. Na 80 km od granice, evo, stižemo do radova ovdje u okolini Soluna. Kao što vidite, gradi se nova naplatna rampa. Kad će biti u funkciji, to ne znamo, ali ono što smo sigurni jeste da su Grci odlučili da naplate sve što mogu i gdje god mogu. Na 612. km svi oni koji idu na Tasos pratit će putokaz Kavala i ovdje će skrenuti. Mi nastavljamo pravo i pratimo putokaz za Halkidiki. Na ovom mjestu treba dobro da gledate tablu, dakle, odvajate se u desno, odnosno možete da ostanete, ovo je traća koju smo mi, dakle, to nije krajnja desna. I onda ostajete praktično to istoj traci. Dakle, odvojili ste se u desno, ali držite levu traku da biste nastali za Halkidiki. U nastavku putovanja pratimo putoka za Neamudanju. Narednih 50 km vozimo neravnim putem na kome nema odmorišta. I konačno, na 681. km vidimo putokaz za Sitoniju. I evo još jednom da objasnimo. Dakle, znakovi su takvi kakvi jesu, neki išarani, neki slabo vidljivi od rastenja, a mi smo zato stali da još jedanput pokažemo. Dakle, svi koji idu na takozvani prvi prst, odnosno na Kasandru, Hanioti, Pevkohori, sva ta mesta, oni nastavljaju ovdje pravo. Dakle, tu je njihov pravac. Oni koji kao i mi idu na takozvani drugi prst Halkidikija, Neos, Marmaras i ostala mesta, oni ovdje skreću desno i mi ćemo tu skrenuti desno. Dakle, ovo je ključna raskrsnica i ona se nalazi na 153 km od granice, od graničnog prelaza Evzoni. Ovdje ne smete da promašite. Dakle, ovdje skrećemo desno i odmah se uključujemo na magistralni put prema Sitoniji. Na ovom delu puta ima dovoljno benzinskih stanica, tako da sa snabdevanjem nećete imati problema. Ipak, kako se često prolazi kroz naseljena mesta, budite oprezni i nemojte žuriti. A od 697. km ima i nešto više krivina. Do Neos Marmarasa ostalo nam je još 20 km. Na 192. km od ulaska u Grčku stižemo na raskrsnicu na kojoj levo nastavljaju oni koji idu na istočni deo poluostrva, dok mi skrećemo desno i pratimo zapadnu obalu. Sada već uživamo u morskom pejzažu. Na 736. km pratimo putokaz i skrećemo prema centru Neos Marmarasa. Spuštamo se do gradske luke. I evo nas konačno na cilju našeg putovanja. Prešli smo 738 km i stigli u Neos Marmaras.
Marmaras. Ali pre nego što krenemo sa razgledanjem i pre nego što vam pokažemo šta sve ovde ima, imamo jednu vrlo dobru vest. Pre samog ulaska u mesto dobili smo telefonski poziv i potvrđeno nam je da je Ministarstvo unutrašnjih poslova Srbije postiglo konačni dogovor sa Ministarstvom unutrašnjih poslova Grčke da one čuvene potvrde o produženju isteklih saobraćajnih dozvola i tablica važe. Dakle, nećete imati problema prilikom ulaska u Grčku, jer će Ministarstvo unutrašnjih poslova Grčke naknadno i dodatno obavestiti sve granične prelaze o tim potvrdama i kažu da nema nikakve bojazne, možete mirno da putujete i mirno da letujete. Dakle, u Makedoniji potvrda već važi i evo, kao ste čuli sada zvanično, i u Grčkoj ona važi, tako da nema problema. E sad, počinjemo obilazak, ali ne odmah od Neos Marmarasa, već od drugih mesta na poluostrvu Siton, jer je drugi deo naše ekipe otišao da vam pokaže šta sve to još ima interesantno u onim ostalim gradićima u kojima letuju srpski turisti. Počinjemo od Toronija. Ovo su kamenčići sa plaže u Toroniju. Plaža je dugačka 2,5 km i ima plavu zastavicu, što znači da se na njoj nalaze spasioci i ekipe prve pomoći. Ovde nema prirodnog hlada, pa morate koristiti suncobrane. Tu je šetalište, tereni... Savetujemo da pređete 2 km do Porto Koufa. To je jedina prirodna luka na Sitoniji, pa kako plaža skoro i da ne postoji, u ovo mesto se dolazi radi brojnih taverni koje u svako doba nude svežu ribu i morske specijalitete. Ipak na kraju domaćinima moramo nešto i da zamerimo. Na južnom kraju Toronija, na brežuljku, se nalaze ostaci vizantijskog grada, sa čijih zidina puca vidik na zaliv. Nažalost, ulaz u grad je trenutno zabranjen, a i da nije, ova nepokošena trava sigurno bi vas odvratila od toga. Ovo je Sarti, uz Neos Marmaras najposećenije letovalište na Sitoniji. Centar dešavanja je dugačka gradska plaža sa najfinijim sitnim peskom. Nosilac je plave zastavice za kvalitet, uvek je uređena i čista. U sezoni su tu spasioci i lekarska ekipa. Voda je čista, a na nekim delovima plaže plićak je i do 30 metara od obale. Ovde možete iznajmiti čamce, pedaline i kajak ili roniti uz pratnju instruktora. Da bi odmor bio potpun, moraju da uživaju sva čula, a to znači da treba svratiti u jednu klasičnu grčku tavernu. Gospodine Makis, šta je specijalitet i šta je tajna u vašem restoranu? Specijalitet ili nekam. Putem da trija hronja i nemesa citi guzina. Tajna uspeha mog restorana je moja žena, koja je jedina kuvarica u njemu već 33 godine. Recepte je skupljala od moje majke i drugih starijih žena, a pravilo je da sve ove namirnice, hobotnice, lignje i tuna moraju biti sveže i da su uglavnom sa ovog područja. Kaj tuna fileto, kule ono tale šta. Kali sa soreksi. Eferisto. Ipak, kada ste u Sartiju, domaćini savjetuju da posjetite kamenu zgradu na brežuljku iznad mesta. Po dolasku u Sarti svaki turista bi trebalo da vidi ovaj predivni muzej kako bi se upoznao sa istorijom Grka koji su morali da napuste Afisiju u Maloj Aziji i putem koji su oni prešli sa ostrva Marmaras da bi došli u ove krajeve. Verovatno vas zanimaju cene ovde na Sitoniji. Svratili smo jednu prodavnicu da ih proverimo. Keks, pakovanje su otprilike evro, evro i po, litar mleka od evro i po do dva, pakovanje viršli, zavisi koja kupujete, od evro i po do dva i po, sirevi su i tako, otprilike evro i po do tri evra. Ima svega, bez ikakvih problema možete da se snadete. Recimo, flaša Coca-Cola od litar i po je evro i po. Možete kupiti čak 6 flaša vode od litar i po zajedno za 1 euro. Dakle, ako ste planirali da se snabdevate ovde onako na veliko, nemate nikakvih problema. Evo da vidimo voće i povrće koliko košta. Dakle, ovde su istaknute cene. Jeste sve na grčkom, ali ćemo se snaći nekako. Paradajz je evro 40 kg, krompiri su 0,79 takođe kilogram, nektarine obreskve su više manje 2 evra kilogram. Dakle, to su otprilike cene skuplje nego kod nas, ali nije tako dramatično. Dakle, možete da se normalno snabdevate apsolutno svime što vam treba. 30 km od Neos Marmarasa na istočnoj obali Sitonije nalazi se Vurvuru. Reč je o malom mestu u kome osim vila za izdavanje postoje samo dve taverne, jedan market i nekoliko kafića. Gradska plaža je dugačka kilometar, ali je uska i prekrivena morskom travom, pa se zato na kupanje ide van mesta. Ovo je Karidi, plaža koju sitan pesak, tirkizno i plitko more, kao i prirodna hladovina, čine jednim od najpopularnijih mesta za kupanje i sunčanje.
Na plaži Lagonisi, koja je ove godine obnovljena, kako bi goste naterali da potroše što više novca, dovitljivi Grci su uveli konzumaciju za ulazak. Za iznos od 10 evra dobit ćete dve ležaljke i suncobran na korišćenje, kao i piće po izboru. 20 km južno od Vurvurua pažnju su nam privukli ovi putokazi za plaže, pa smo skrenuli sa magistrale. Kada dođete do mora, čeka vas ova neobična peščana uvala. Zove se Oranž. Plaža je dugačka 50 metara, u obliku je polumeseca. Sa strane se nalaze ove neobične stene, koje inače zovu rupe od kraba ili krablje rupe. Sa druge strane plaže Oranž nalazi se prostor namijenjen nudistima, tako da je i ljubitelji takvog odmora mogu da nađu svoj kutak. Ležaljke i suncobrane obezbeđuje beach bar uz standardnu obavezu da se naruči najmanje jedno piće i uz vrlo stroga pravila koja gostima zabranjuju unošenje hrane i pića. Na plažu Oranž nadovezuje se niz od 6 malih uvala sa stenovitim plažama i njih koriste oni koji žele da se osame ili pak imaju čamac, jer se do nekih uvala može doći samo sa mora. Ipak, kažu da u Vurvuru nisu najlepše plaže ovde na obali, već na arhipelagu Dijaporos, koji ima 9 ostrva. Kalimera, Niki. Dobar dan, Niki. Jel vi ovde iznajmljujete čamce? Dobar dan, ovde iznajmljujemo barke. Sa ovim čamcem možete da obiđete arhipelag Dijaporos. Sa motorom do 30 konja vam nije potrebna dozvola za upravljanje. Cene se kreću od 65 evra na početku sezone, dok je u punoj sezoni cena oko 120 evra za čamce za koje nije potrebna dozvola. Šta turisti mogu da očekuju od predstavnika agencije Klone koji je došao sa vašom agencijom ovde, šta njega tačno čeka? Očekuje ih jedan domaćin koji će ih ugostiti, smestiti u njihove apartmane, hotele. Nakon toga ćemo držati jedan info sastanak gde će oni biti upoznati sa svim bitnim informacijama vezanim za njihov boravak. Takođe će saznati i moj broj telefona na koji sam dostupan od 0 do 24 za bilo kakvu vrstu pomoći. Šta oni mogu da traže kao pomoć? Pa, uglavnom su to izleti, odlazak na neki okolnih izleta, recimo obilazak Svete Gore, krstarenjem zalijom Toroneos, zatim obraćaju se i za lekarsku pomoć, jer dosta naših ljudi se slabije služi engleskim, a grčkim pogotovo, tako da ja tu mogu da pomognem i oko prevoda. Takođe mogu da rentiraju automobil i da saznaju recimo koje su to lepe plaže u okolini, koji je dobar restoran i tako dalje. Pošto si ti već dugo ovde, evo da ne lutamo mi po restoranima, te pitamo koliko otprilike ovde košta hrana, neki giros, recimo kola, kafa, jedna večera recimo za dve osobe, koliko to? Da. Pa giros je negde oko 2,80 recimo, pivo veliko je oko 3,5 eura, Coca-Cola je oko 2,5 eura u tim fast food, da kažem, restoranima. A u već nekom ozbiljnijem restoranu, ako želite da pojedete neku ribu uz neko lepo vino, tu bi vam trebalo sigurno 50 eura za dve osobe. Da, ništa. Ićemo sada da se malo bolje upoznamo sa Neos Marmarasom, da i mi malo prošetamo. Hvala na ovome, a mi nastavljamo obilazak. Gradić Neos Marmaras je najveće i najpopularnije letovalište na poluostrvu Sitonija. Smešten je na tri brežuljka koji se spuštaju do zaliva Toroneo. Grad je okružen gustom borovom šumom koja se prostire sve do obale mora, tačnije do gradske plaže i plaže Paradiso. Obe imaju plavu zastavicu za kvalitet, jako su čiste i uređene. Na njima je mnoštvo barova koji brinu o ležaljkama i suncobranima, da biste ih koristili, jedno piće dnevno je minimum. Ko ne želi da iznajmi rekvizite, može raširiti peškir ili suncobran na takozvanim slobodnim delovima plaže. Postoji još jedan odličan način da uživate u moru i u odmoru, a to je vožnja ovim brodićima koji voze na izlete. Jasulam, bro. Gde voze vaši brodići na izlete turisti? I kruazirama se Ksigineja, Budunio, Marmara... Sa dva velika broda radimo krstarenja na prvi prst. Obilazimo Pevkohori i najlepšu plažu Kseniju. Zatim idemo na ostrvo Kelifos, odakle je turistima zanimljivo da skaču sa broda. Ako neko želi, organizujemo i privatna krstarenja sa manjim brodovima. To je posebno zanimljivo, jer se obilaze manje i skrivene plaže Sitonije, a organizujemo čak i pecanje. Ko poželi nešto više od kupanja, može otići do etnosela Partenonas, udaljenog samo 5 km od centra grada. Selo je 1970. godine napušteno, ali su Grci odlučili da neke kuće obnove i konzerviraju kako bi sačuvali uspomenu na pretke i način života sa početka 20. veka. Neos Marmaras ima poštu, ambulantu, nekoliko apoteka, banaka i mnogo supermarketa, pa nećete imati problema sa snabdevanjem ako ste odseli u apartmanima.
U marini se nalaze prodavnice svakojake robe, a tu su i radnje za prodaju odeće od kože i krzna, po čemu su Grci poznati. Kažu da je i noćni život na zavidnom nivou, pa u brojnim tavernama, kafićima ili diskotekama svako može pronaći muziku i društvo po svojoj meri i ukusu. Ovim završavamo našu prvu ovogodišnju letnju patrolu, ali pre nego što zaista završimo emisiju, jedan mali rezime, jer je ove godine putovanje do Grčke bilo lakše nego ikada. Tako je. Definitivno je najbrže putovanje, možemo da kažemo i najbezbednije. Zato što ima najviše autoputa. Tako, evo ja sam pripremio neke podatke. Od ukupne kilometraže, 155 km je magistrala, ostalo je autoput. Benzinski pump ima dovoljno, sve rade maltene 24 časa, goriva ima, to je sve u redu. Koliko smo potrošili na putarinu, sve ukupno? Sve ukupno, kada preračunamo u evre, to je otprilike 15,5 evra u jednu. Tako, dakle, u jednu tamo i nazad, 31 tako. Evro je putarina po automobilu. Ništa, hvala ti. Poštovani gledalci, čuli ste, ovako izgledala naša prva ovogodišnja patrola, bit će ih još, dakle već se spremamo na sledeće putovanje, to neće biti sledeće nedelje, ali vrlo brzo. Do tada budite uz nas, a kao i uvek na samom kraju emisije, delimo nagrade. U saradnji sa kompanijom VIP Mobile delimo nešto što je zaista korisno svima koji kreću na letovanje. Morat ćete dodati na našu Facebook stranicu da vidite koja su pravila konkursa, kako da osvojite nagrade i naravno da se malo igrate sa nama. Ono što delimo jeste GoPro kamera sa takozvanim handlerom, dakle onom ručkom da možete snimate. Delimo Plantronic slušalice, dakle Bluetooth slušalice, delimo jedan JBL-ov zvučnik koji se povezuje sa mobilnim telefonom i možete slušati muziku na plaži. Delimo jednu mobilnu bateriju od 7800 ampere-časova i jedan držač za tablet. Dakle, vredne i interesantne nagrade. Idite na našu Facebook stranicu, vidite kako možete da ih osvojite. A ako ih ne osvojite, ne brinite, u svakoj emisiji ponovo delimo poklone, bit će toga još mnogo i naravno bit će još naših patrola. Bilo je to sve za danas, pozdrav iz Neos Marmarasa i vidimo se za 7 dana. Don Andra Mu, Don Agapo, Don Ito Naga.